Poštovani novinari, poštovani kolege, otvaram konferenciju Srpske napredne stranke u Šapcu i za današnju konferenciju imamo nekoliko tačaka koje su bitne za funkcionisanje grada Šapca. Jedna od bitnih stvari je da pitamo gradonačelnika Šapca zašto javnost u našem gradu nije informisana o načinu funkcionisanja gradske uprave Šabac, jer gospodin Jovan Nedeljković je podneo ostavku na mesto načelnika gradske uprave i očekuje se da posle njegovog povratka sa godišnjeg odmora on bude promenjen. Javnost u Šapcu bi volela da zna ko će biti budući načelnik gradske uprave, a drugo, ko je za vreme odsustva gospodina Nedeljkovića obavljao tu funkciju. Druga stvar, jako bitna, je zašto javna Šapca nije upoznata sa pokretanjem prijava zbog kršenja zakona o budžetu u predškolskoj ustanovi, jer je do kraja meseca zakazano ročište protiv direktorke predškolske ustanove. To su sve bitne stvari koje su od značaja za funkcionisanje grada i govore o tome da je ova gradska vlast spremna da sakrije sve one stvari koje ruše normalno funkcionisanje ovog grada. Bitna stvar je takođe da nam se objasni zašto je u budžetu preko 40 miliona dinara predviđeno za projekat dostupna primjena zdravstvene zaštite na seoskom području. Primljeno je 38 zdravstvenih radnika. Obećano je našim sugrađanima u Volujcu, Varni, Jelenči, Lipolistu i Majuru da će imati zdravstvenu zaštitu koja je ista ili približna kao u Šapcu. To apsolutno ne funkcioniše. Znači, taj projekat ne funkcioniše. Iz tog projekta otpuštena su posle samo mesec dana 4 lekara. Mi sumnjamo, pošto ne postoje kriterijumi po kojima su baš oni otpušteni, mi sumnjamo da su otpušteni zato što nisu želeli da skupljaju glasove u predizbornoj kampanji za Vuka Jeremića. Vi znate kako trenutno vladajuća koalicija funkcioniše u gradu i čime su se oni sve bavili da bi opravdali svoje veliko poverenje određenom predsedničkom kandidatu, to jest Vuku Jeremiću. Oni su se bavili time da su iz budžeta uzeli 40 miliona našeg novca, zajedničkog novca, finansirali kampanju Vuka Jeremića preko skupljanja sigurnih glasova ljudi koji su zaposlili, a posle toga oni koji nisu želeli u tome da učestvuju, oni su im dali otkaze. Mi smo na konferencijama upozoravali da je 1. april, odnosno 31. mart, bio poslednji dan za lekare koje su dve godine bili ugovorno vezani za zapošljavanje u domu zdravlja. Upozoravali smo da oni ne mogu da produže svoj angažman u domu zdravlja i da trenutno vladajuća koalicija u gradu traži način kako da to uradi. Oni su našli tako što su napisali projekat. Projekat je važi do 31. decembra. 38 ljudi je dobilo rešenja da do 31. decembra učestvuju u tom projektu, grad je obezbedio 40 miliona. Samo posle mesec dana, 4 lekara, zato što nisu želela da učestvuju u kampanji Vuka Jeremića, dobijaju otkaz. Šta se tu radi? Ono što je simptomatično, ako je smanjen obim posla, kako u projektu može da bude smanjen obim posla? Projekat ili funkcioniše ili ne funkcioniše. Drugo, to ljudima koji su dobili otkaz pišu u rešenjima. Ako je čak i to tačno, zašto odmah posle toga 7
medicinskih sestara, tehničara, raspisuje se konkurs za prijem u rad u tom projektu. Znači, nešto tu debelo nije u redu, ovi ljudi koriste budžetska sredstva da bi politički bili aktivni i na jedan neprimeren način pokušali da održe vlast u Šapcu. Mi to zaista nećemo dozvoliti da se našim novcem kupuju politički poeni u ovom gradu. Bitno je da su oni obećali takođe da će i seoske ambulante raditi punim kapacitetom. Zbog toga su i primljeni lekari u radni odnos u domu zdravlja. Mi samo napominjemo da ambulante u Grušiću, Desiću, Bukoru i Krivaji uopšte ne rade. Mi upozoravamo da u dnevnoj smeni u hitnoj pomoći Šabac rade samo dva lekara. To je nedopustivo za ovako ozbiljan i veliki grad. Oni se igraju zdravstvenom zaštitom prema našim sugrađanima, mi na to upozoravamo, mi upozoravamo da se na jedan nepravilan način troše budžetska sredstva. Sve su to stvari koje su jako bitne da bismo imali uvid u sve ono što trenutno radi gradska vlast. Sve ono što se dešava u gradu Šapcu aplikuje jednim jako, jako negativnim odnosom prema gradu svih onih koji žele eventualno da investiraju u ovaj grad, a napominjem da su nas ubeđivali da investitori samo što nisu došli. Mi pitamo gde su te investicije.